direktor Kancelarije vlade za Kosovo i Metohiju Marko Đurić i šef UNMIK-a Farid Zarif izrazili su na sastanku u Beogradu zadovoljstvo činjenicom da je nacrt zakona o kulturnoj baštini povučen iz skupštinske procedure u Prištini. Tokom razgovora o aktuelnoj političko-bezbednostnoj situaciji na Kosovu, Đurić je istakao da ključni interesi Srbije nastavljaju da budu stabilnost u pokrajini i normalizacija odnosa s Prištinom kao i poboljšanje položaja srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. On je upoznao šefa UNMIK-a i sastavom Beograda protiv zahteva samoproglašene kosovske države za članstvo u UNESCO, saopštila je kancelarija. Zarif, kome je ovo bila oproštajna poseta s obzirom da mu ističe mandat na Kosovu, izrazio je zadovoljstvo što su vlasti u Beogradu i Prištini okrenute poboljšanju ekonomske situacije na Kosovu, stanju u oblasti ljudskih prava i borbi protiv korupcije.